Jako spaske počela. Jel, u čemu se voziš ti? Ko? Ti. Kako misliš u čemu? A u čemu se voziš? Šta voziš? Ja? Beli Clio. Clio voziš? Da, sada da. To ti je dobro. Što? Što si me blokirala, napisala sam istinu. Dobroveče, profesorka, dobroveče. I kako ti se javljaju svi, profesorka, opasna si. A šta ti voziš? Ja sam Milena. Milena? Ja vozim isto Clio. Stvarno? Vozila sam nekad bele. Isto ko moje, čovječ. Ma da, ti voziš Clio? Clio. Neki, jeste Clio, što ja pričam. Renault Megane Clio. Šta? Ogi! Nije ovo je. Došao, Ogi! Evo ga Buda. Evo mi ga Buda. Onda ja prekidam ovo, neću da pričam nešto. Evo ga Buda. Vidi ga Buda prvi. Šumarić, legenda. Čekaj, Buda Šumarić koji radi u šumi. Jeste, i noga. Svaka mu čast. Gde si, Jogi? Dobrodošao, brate moj. I noga i ruka. I modrici imamo. To bolje da ne znaš, neko me prati. Kaže tako je. Nekom te što pričaš tako je ovo. Buda legenda. Pa kako nije, čoveče? Kažeš bez ja. Može, šta je? Hvala, Karo. Imala sam... Molio bi srca za Just a Perfect Lady. Šta reći? A ne zaplakati. Ovo je lava dobro. Srca za Just a Perfect Lady. Pustite pesmu, sve se deli na pola. Ovo je lava dobio. Nije lava, ali je. Svaka čast. Šta si dobio? Hobotnicu, to sam tražio. Ti što tražiš, to i dobiješ. Ujeb. Opa! Ni ne tražim, a dobijem. Nastavite sa srcima, ljudi. Svaka čast. Idemo, just mi, idemo, jeco. Srca, samo nek pucaju srca, ljudi. Ne, Budo ne može, čak ni Budo ne može da mi pomogne u ovoj situaciji. Buda treba da snajpuje, niko drugi. Budo, neće Budo. Budo, jel si na slušalicama ili... Ljubim vas u duše, kakve ste kraljice dve. I Sara je bila tu 3. Kaže mi Buda, a nemoj Milena, neka. Kaže, Buda, ja sam Tanak. Ja zaboravila. Tanak, na šta? Na džepu? Pa da. Pa kak je to veze kad je dobar čovjek? A ne može da mi pošle gift, to hoće da kaže. Nema veze, dobar je čovjek, to je bitno. Nema veze. Budo, ma nema veze. Sveto trojstvo je... Kakve su to? A? Evo, Budo mi stvarno poslao šešni. Pa svaka čast. Svaka čast. Joj, hvala Budo, nemoj. Budo, nemoj. Kaže, kad ispunim cilj, mnogo sam srećan. Ogi, idemo, devojke. Just perfect, just me, Sara Mala. Just perfect lady je poslala i meni srce. Normalno, zato što te gotivimo, naravno. Hvala ti. Zvezane. Molim, hoćeš još jednu? Ajde. Imaš 17 pobjeda, samo... Skini mi ti pobjede, eto. Pa nema Bude. Vratit će se, tu je Buda, neće nigde da ode nikada više. Buda je došao da ostane. Buda ne
izlazi. Buda je sad tu za stalno. Da, Buda je domaćin. Ja se radujem za tebe. Evo napisuje Buda ok. Nije, otišao je s paske, došao je Buda. Ti uvijek imaš tako, evo. Eto. Just me mi je poslala. Just me, eto, vidiš ti kakve su to moje. Kakve su to moje lady. Stvarno svaka čast. Hvala, Just me. Kako se zove Just me? Just me. Jo, vidiš šta mi sve šalje. Oni su sažalili na meni i svi su sad došli, na kraju će postati napred. Evo i Bobos je došao. Moj Bobos. A njega pratim od ranije, ali čekaj, gde mi je Just me? Pa, Nemo mi je, kako ne mogu da je dodam? zato što je privatni profil, bro. Piše mi da ne mogu da je zapratim. Ne može zato što je privatni profil. Pa dobro, može da me prihvati. Prihvatit će te, Just me. Ako ne želi, okej, nema veze. Ja, ajde još jednom tako reći slatko, molim. Silence, FG, razredna stanja, Bela Vila, Sandžak, Tejć, idemo ljudi. Hvala Jugi Vetar. Bacite nešto, evo male univerzume, Jeco, bacite još nešto, molim. Nemoj, rate, nemoj. Puta 3, molim vas. Ej, Zvezda, ne. Pa dobro, pa meni je lepo to, šta sad? Nema potrebe, nema veze. Pa dobro, šta sad, to je moje pravo da kažem. To su moji ljudi, nemoj da mi... Nemojte da mi bacate. Čekaj da vidiš. Evo Juži, a čekaj. Sarka, vidi opet. Bog ti. Opa. Ne znam šta je ovo čoveč, od kad igraš sa mnom nešto te... Evo Manuel je poslao. Retrogradni Merkur kida. Na mojoj strani prvi put u životu. Kako? Retrogradni Merkur. Stvarno? Da. Kako ti to znaš? Zato što znam, do 12. je septembra. Sve mene pitaju. Idemo retrogradni. Hvala Južni Sad nije ni na puta 3 bacila. Ja to ne znam, nisam upućena, zato meni... Evo je Nevenica moja. Nevenica je slatka. Pozdrav Raška, pozdrav Branka, ljudi šta je ovo? Nije ni bacila na puta 3, toliko je jaka, idemo. Idemo rogovi i... Kako ne mogu, hoću da zapratim ovu Just me, baš me oželim. Baš, dobro. Just me, daj putije, molim. Evo, Just Perfect Lady. Manuel mi je napisao jako. Idemo, sljedeći smo, sputamo se, kut. Čiko, ko si ti? Čekajte cilj da stavim. Joj, šta se dešava ovo, ljudi? Idemo dole, lagano. Hvala ljudi na ovim giftovima, ali ne morate. Šaljite njoj, vidiš kako je dobra. Kako to misliš šaljite njoj? Pa šta sam ja, ne? Vidite kako se povredila. I rukicu i nogicu. Nemoj na patetiku, molim te. Nemoj, neću da hvatam ljude na patetiku. Ja hvatam, pusti ti, čuti. Ti čuti samo. Jadna, kako se... Joj, kako sam vidite ljudi. Pokaži ovdje, pokaži ovo. Evo i jadna je. Dani. Evo, što treba, čekaj. Svi su tu. Kao nekada. I uvek bili. Nema kod mene tu. Koga vole, tog vole. Kog ne vole, tog... Eto, vidiš i mene volaš. Pa volete, šta sad? Misliš šta sad? Kada sam neki... Šta sad da ti kajem, volim? Ne mogu da lažem. Jel vidite ljudi, ajde Zvezdane. Evo ti ga moj zaliv. Hvala Dani. Eto. Evo ga M3. Evo Dani Mišan i Manuel Ružo i to mi je... ali nemam ja taj problem, meni to naš. Koji, poček, nisam da stavim. Koji problem nemaš? Ne čujem ti sad, otišla si. Nisam. Šta nemaš problem? Pa dobro, šta sad je? Ti ko da ne daš da te voli neko, jel? Šta ti? Ne, hoće da me vole, ali... Ali? Hvala Dani. Ali? Ne, kažem...
čekaj, kako si ti stavio sad ovo? Šta mi ovo da piše 10.000? A ne, nije to, to je ovo drugo. Pored ono postavi novi cilj. Postavi cilj. A šta sad meni? Ja sam ne razumem šta meni tu piše. Ovo ti piše za ove, kako se zove, za ove članove, to je nešto drugo. Nego ovo pored što piše postavi novi cilj. Je ti na engleskom? Na engleskom. Pa set gold ili set, ne znam šta. Dobro, šta mi to znači, ne kapiram? To pritisneš i uđe ćeš u onaj tamo ko što se gifta i onda staviš tu neko jedan Evo ga mali miš. A što jedan? pa i možeš i 5, možeš i nebitno koliko, samo Piše mi mala lisica, šešir, tog parfem, zmajevi, rogovi. I šta Ali sad može- kad to stavim? uđi i pritisni na onu hemijsku i napiši ne ovo 30-20 što ima, nego hemijsku, ono što piše kao olovka i pritisni i onda će ti izaći brojevi i onda pritisni 5, na primjer, da ti baci. Meni samo piše 25, dobro, a šta da mi baci 5, ne kapiram? Stavi ovo da ti sama namjestiš u ćošku zadnje. Milice, desi, Bena, nemate 100 godina, Milice. Stavi to poslednje, gde su brojevi i pritisni i onda će ti izaći kao Poslednje da, brod za zabavu. Ne, mislim to. Čekaj. Ovo kad je pisalo 20-30 i ovo. Dobro. Da ti sama prilagodiš koliko. Dobro, mogu znači ovako, 20, 50 ili, aha, prilagodi, sad pritisnem, evo, na primjer, a šta sad kad pritisnem, ne kapiram, sad mi ne razumem. Brojeve i pritisni na 5 broj. Dobro, 5. I sada to pritisni kao da bude 5. Hvala, Jazz. I šta to znači, da ću ja sad da dobijem 5 papira? Sad, Saro, evo je i plaža Zvezdana. Šestice, koliko hoćeš. Pritisni to i sada ideš na gift koji hoćeš da ti pošalju. I sad stavi neki, na Koji primjer, hoću? da, neki sada, Da mi pošalje ovo što ja hoću. poslaću ti ja, ajde, ne trubi, ajde. Evo, ovaj neki od 35.000. Pa to, gledaj, neki od 145.000 ako možeš. Ne, a može, na primjer, Evo, ovaj neki... Neki od 1000. A može ova kuća? A ova Leon je... Ne čujem ti ništa sad, kad priče ponovo. čekaj da izaberem. Nemoj neki mnogo jak, nego neki 1000-1500 je. Može ovaj provozaj se 1200. Ej, ovaj provozaj se. Provozaj se. Sad sam to stavila. I ništa sad kad neko tu dođe, eto ja I kao kako sad, je to meni sad izašlo da sam ja to stavila? Jel iznad imaš, jel si stavila, postavila si cilj? Yes. Evo, a piše mi 3. 3 si stavila, a? Pa 3. Dobro. I to će da ti izlazi tako dok ne... Hvala, Mire. Hvala, Almire, svakako na komplimentu. Dobro, Zvezdana, znaš šta je problem? Samo mi treba malo da uđem, kako se zove, evo su ove uši, što volim, ovo, ja mislim da dolazi kod tebe. Kad vidim ova 2 uveta da mi uđe na live. Upeta. Pa ima neke, ima ovako neka 2 uveta, kao smiley, onaj, tako je upisan na, evo sad mi stave srce. A ima 2 uveta upisan je tako na TikToku. Ti si kralj. Ima 2 upeta. Pa stvarno, evo to. Čekaj. Gde je 2 uveta? Ne čujem te ništa. Lučni aparat, idemo. Ne, vredi. Pogledaj, ajde, zažali me tamo malo.